ni danas igramo Bravo Stars sa mojim drugom Viktorom. Mislim, Mr. Hacker. Bolje rečeno, Mr. Nubar, ali nema veze. Danas ćemo da igramo malo, da skupimo meni, da ja upgradeam Piper i Nitu, kako bih mogla da igram Diamond. Tako da, sad ćemo da odigramo. O, on je gold, nije još Diamond kao ja, ali to nema veze. Jel' ga? Jel' ona budala? Oboje su Diamond, to znamo. Ovoga će da ubiju 100%. Okej. Ti ćete straneći ove, to sam znao. Ovo je jaka taktika. Nismo toliko long range da ga možemo dobaciti. On je veći long range. Kako nas bata pospremi, brate. Kako nas pospremi, bata. Čijem koji ću mapu. Megapack za 3 dana, ako ću ga igrat. Boga mi. Ne znam koju bismo mapu. Iskreno ova. Igrat ćemo ova. Okej, okay, bye. Tako se više radi. To. Znači. Okej. Okay. Ja smo samo golden, znači diamond. Tako da. Super. Grom je jak, jer ima ovaj gadget. S kojim ih sve roka, to. Jedan manje. Šta radi ovaj Squeak, brate? Squeak si igra, a iskreno. I bolje da sam ja uzeo ođe Angela, Angelo je baš jak. Ja ću da ga zovem Angel. Angela, ta igra. Znači, prilike super. Evo ga, gotovo je. Okej, iskreno, ja sam više poslala ovu rundu radio, što ćemo da dobijem, ali nemam se. Ovo, pošto je botara, moram da ga obdobijem. Ajde sad vati ovo, jel? Lagano. Angelo će vam ubijat. Okej, crko je Angelo Piper, ovdje sam problem veliki. Piper je baš long range i baš je zeznuta. Samo trebamo dobijemo Piper i završili smo karijeru, znači gotovi su dobili to. Ništa specijalno. Znači samo ja da nekog taknem i to je to. Okej. To se. Znači, okej, solidna. Fino je to što sam ja ođe nubara. Dele! Ne, to nikako ne voda. Ne voda da me ubiju. Uff, svaka me bače u latonsku. Jeđeš? Okej. Umaši me, brat. Ljubi ga, brat, lagano. Dobih ih, brat, za koliko sam ja kilova ođemo? 5 kilova, au, brate, šta sam im napravio. Super. Znači, ova runda je lagana. Od prilike lagana. Aj, ranked. Ne mogu. Znači, otprilike, dobra je, 50 ovih je dobio, znači solidna. Otprilike, super će biti. Oma, ba,
Arrabbiare la settimana, asciutta, in serio. Arrabbiare la settimana, assomiglia alla diamond. A te, Tecno Gold, numero. De ti, pabbio, mi chiamo la diamond, che mi scoppio, devi essere amica, qua che mi fa l'esa. Jimmy Piper. Piper, cocco, io mi falli. Taccio, vi estero, di Piper, pusha un po' di seconda. Na kogo opet, da pošem što kako. A prlo! Nemoj, morate prlo. Aj se, okej, okej. Iskreno, prlo je fin. Iskreno, ti je prlo. Je pa fino. Ne, imaš ja prlo. Još ako ti jednom max power imaš, hypercharge imaš, te, imaš ta govna, još je previše tada jači. Ali, nema obvez, iskreno, baš jak. Brate, šta je ovo, svi smo diamond, sem dvojice. Tog jednog koji nije diamond, moramo odmah da ubijemo, znači. Oj, je bubić on mene. Nemo, brate. E, nubara. E, da sam ja da idem, majk. E, da sam ja... Sve, ko sam? Nema veze. Nema veze. Gledaj, braće, svi ti skinom. Brate, imaj svi skinom. I plus to je Riko. Ćao. Jel manje, jel manje. Ovo ga dvojeću. Da je ovaj Riko može ubiti. Bati se može ubiti. Batice, nubarice, opa. Da! Load sam ubica. Ubica smo load. I ovaj gore je vrati load. Kada lud je bolje rečeno, ja sam lud. Držite ga. Ovo je gotovo, ovo je gotovo. Nemam mu spasa, gotovi si. Druže, dobili smo ovu. Dobili smo ga lagano. Baš, ja sam baš jak. Ako ste, ono, fin sam range, nisam toliko previše long range. Tako da je fino. Oh! Bato, nemoj, bato! O, crkva sam ja. Gotovo. Gotovo, crkva sam ja. Drži se ga. Smet ga, opa. O, neću voljeti da sam dostanem. Ubijte makar dajno, majka, ako hoćete sam dostanem. Ubijte makar dajno, majka. Opa, da ja makar to ne radim. Ron bača preko. Pa jes. Yes! Kako je bio, brate, load. Još mi je baš fino došlo. Ćao, izgubit ćem. To. Do, iskreno, pišite mu komentarima kako ja igram sa bom. Možete ti gleda dobro. Seba da nema ovaj gadget. To! Idemo, lagano! Samo jako, samo hrabro, kaže. Okej, pa iskreno, fina igra. Koliko mi još treba? Prilike, rundi mi treba još dvije, tri, ja mislim, prilike, tri, četiri. Pa neću, ako dobijemo, onda otvaram star dropčić. Zamislite, ona bude legendary ili mitik, brate, i ona dobijem brawlera. I ona dobijem s onoga brawlera što mi fali super air. Ovo je baš mi teško. Baš je teško. Zato što... ovdje je boga mi baš neško mi Piper i Pearla. A Pearl svako zna... Brate, ja sam ga iz jednog hita ubio. Šta je bolje mu Pearl na prvi? Držite Piper je najgora. To. Sada nam šut, ovo ćemo dobiti. Brate, šta im radi sa bom? Brate, treba se i bačit ovdje, brate, da je glavu sa spem, znači, i sad idem da im bačim gore. Eto što zna da se tu 100% ustekali. Oj, bježi, krovu, ako skoči, mi smo gotovi. To. To gotovo, ne može. Sredo se sad. Ima hypercharge! Gotovo, sve gotovo. O. Okej, nema veze.
Okej, okay, nema veze, nema baš veze što se ovako baš to odigralo, ali brate, ma hyperchargeno, ne daj Bože da mi skoči sa hyperchargeno na mene. Jer samo mene može desiti. Nema veze, nema veze. Sereš! Sereš! Oh, ima, au, oh, au, oh, brate, tamo su svi load. Izgubit ćemo to. Daj spi mene, izgubit ćemo onda. To! Bježi to! Hila si, pucaj. Gore, load je. A ja si iz budala. To, brate! Lagano, brate. Znači, lagano. Od prilike još. Boli jedna runda, ja mislim da smo mi gotovi. Još jedna runda i da smo... Op, super, okay. I još jedna runda, ja mislim da smo mi završili. Da mi je Piper onda na 9 i... Mislim da je samo još jedna, ali bit će mi Piper na 9 i pa će mi... Tek onda biti... Ona... Nita, zato što Nita baš ne igram toliko i ne volim baš. Tako da nema veze. Ovo je prejaka mapa, ajde ready više, molim te, znači predobra je mapa za bova. Ready, brate, predobra je mapa za mene. Znači, kidalica. I za mene i za njega. Ali iskreno, on ne zna baš da igraš problem, tako da nema veze. Pišite mi u komentarima kako igram ja sa ovim. Ovo smo ga izgubili, boga mi. To se već vidi. Mislim, mi imali bi šanse da ne bi bilo krova. I Piper samo da ne bi bilo. Ništa dobili. Dobili, brate, dobili. Šta je ovo? Čijepao. Kako leti, brate, Viperlo? Stvari zna, on boga mi igra, pa fino se problem. Ako ga ja malo skinem. Gore ću da bacim. Jutro. To, brate! Ide na krov, ide. Na krov ne crko! Tuč ga gore. Crko, to. Ajma! Mislim se ja skupim, brate. A, sereš! Oza mi fali, nema veze. Nema veze, sad ćemo mi to bo fino. Ovo je baš boga mi fino. Znači, baš je fina. Evo, bukala je pre dobro. Znači, ono, igramo fino. Ne mogu da kažem da ne igra dobro sa njima. Joj, još jedan boj. Joj, ovo smo crkli. 20 boja, jer me sereš. Samo što meni bronze 3. Na boja. Lajde. Moći igrati. Okej, ovo je ovo. Ovo su male što se dobijemo. Brate, imaju boa. U stvari, velike su, zašto? Zato što... Jezda, ako ubijemo sve ostane bo, dobit ćemo. Ovako, to već ne znam. Brate, Pearl ima long range, gotovo, dobili. Bija što, samo čuvajte mene, skači. Ili čuva to za sljedeću. Ja mislim sad da čuva to za sljedeću, pa... Kad Pearl ne iđe... Da ga malo zaigra, ali nema veze, kada ja gdje prle. Čao, brate. Za šta si to čuvao, brate? Tako je nije tu, tamo je sako sam bebe. Oh. Okej, okay, iskreno, znači, imamo sreće što se bijemo protiv onih koji nisu veliki. Oh! Nema veze. Ali bijemo se protiv onih što baš nisu toliki... Power, tako da nemaju dosta healtha, to je baš fino. Isto je fino. To, brate, vidimo. Piper! Dižem na 9. Yeah! Znači, sad mi je Piper na 9. Mogu ja niti dići. Ali ja ću Piper. Jer mi je bolja Piper. Evo ga. To! Okej. Okay. A vidimo ko mi se danas. Aj, meni do 20k, ajde. Ajde. A ves. Ves dva. Ajde.
Ok, ona ko... baš mi je dobro. Treba mi neko koja je long range, tako da... Ko mi je bliže ovoga prvog? Ko je... On je long range, sve dobro, ali nije bliže. A ova ti si iskreno, njega sam digao prije neki dan. Tako da... ništa. A u grif... Ola, ako Ems ne mogu... A ako mogu igrati ulikom s Ems, brate. A ti treba mi samo jedan lik koji je najbliži treći, ne znam, ko treći? Šta? Baš me briga. E, dobar, Surge je... Surge. Joj, Surge. Ko mi je najbliži? Prl je bliži! Znači, prl bih možda mogo... Baz, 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 buz, guz. Ok, buz, guza ću najvjerojatnije. Buz, guza. Buz, guza. Buz, guza ću. Ok. Ajde, mom. Čekaj, mi je gledat za buz, guza. Pa buz, guz mi nije deveti. Pa, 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 brate, ja ne sam se njim moram da igram. Znači, ok, imam gadget. Ima sve, imam gadget, tako da super. Ok, iskreno, pa solidno, ok, Edgar je kidalica mala za mene. Oj, bol! Dakle, te će redko da putka. To! Brate, znači, za mene ova mapa nije, za mene je duga, brate, ne znam kakav stvari mapa za duga, ne mogu se sjetiti. Ali iskreno, ja bi mene preporučio za duga, jer baz nije ni približno za ovu mapu. A možda i ovo dobijemo, boga mi, kakve smo sreće, nećemo, lajte. Ili hoćemo, bijaš, Piper! Evo, hoćemo, moli šuter, ova će ga rokiti, izgubili smo, čao. Op! Batić ovaj brat i to je to gotovo. Nemoj da se bijaš protiv jačih, znači nemoj da se batiš protiv jačih, ti si iđe slab. Ti si mali pion ovdje, brat. Aaaa! Kako ono, kako ono? Ne, izgubit ću, daj se, nema veze, kako? Kako je bio load, brate, kako je bio load? Kako je bio load? Čekaj, nekako se ove stavlja. Znači, ne bi da se toliko sad igram. Nisam ja ođe. A ja sam, a moram si ja malo igrati. Okej. Okay. Ja si mutao! Kako? Brate, mogu si makin da čuva šuti. Ako ga nisi dilo. Stopiram ja ovoga debila, ako bude. Uf, ova budala od. Ode budala u paprike. To prvo sve rješava, prvo sve rješava. Da ćete! Ovo budala će mi skoči. Či tu je već. Tu je jel. Da kako? Znači ja sam vraćen nubara sa ovim. Znači moramo da igramo dvoje tačke. Gotovo. Ok, iskreno, Edgar je ovdje slab, ali nema hajpačač kao ja i da mu je maks... Ovaj brat ubija sa prvom, znači... Iskreno, pa... za mene ova mapa nije, nego mi je duo za mene najviše. Jeste, brate, duo. Prejak se za duo. Aj, redi, brat. Aj ranked i da mogu da ja igram, ne bismo ga zajedno mogli igrati, zato što je on gold. A ja sam diamond, a diamond se igra drugačije. Treba ti maksimum 12 brawlera kao prvo, kao drugo igra se po dvije runde, tako da. O, brate, mitike lik, mitike. Kako su svi ljudi mitike, ja sam diamond. Znači, svi su mitike, samo ja diamond. Je to moguće? Znači, Piper mi samo treba, Piper. Dođi! Ne! Prvo, spasi me! I ljudi, mi smo odigrali jednu rundu.
kao što se vidjeli, majka me zvala, no nema veze. Nadam se su uživali, u ovom videu smo nešto malo uradili, nadam se su uživali, lepo zdravi i čao.